800 grama mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. Evo isekla sam meso i zatim ću iseći jedan crni luk i 3 čena belog luka. Iseckat ću ih sitno. Iseckat ću i drugo povrće, mladi luk, papriku i šargarepu. Pripremila sam povrće i sad ću iseći na manje komade 3 krompira. I ostalo je još da isečem 2 paradajsa. Pripremila sam čiste tegle i u njih prvo stavljam meso. Zatim dodajem u svaku teglu crni luk, zatim beli luk, zatim dodajem mladi luk, zatim dodajemo šargarepu, zatim papriku, zatim dodajem krompir, i na kraju dodajem paradajz. Sada ću začiniti, dodat ću u svaku teglu po pola kašičice soli. Dodajem bibera, biber dodajte po ukusu. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina. Dodat ću i pola kašičice crvene slatke mlevene paprike. Sada mi treba 2 limuna, preseći ću ih na pola. I u svaku teglu dodajem sok od pola limuna. Birajte veće komade limuna. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata.
I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljeno jelo čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg šnicli od svinjske plećke i sada ću ih prvo zasoliti. I ovako ću usoliti sve šnicle. Usolila sam meso i sada ću u tiganju istopiti mast. Uključujem šporet i sačekat ću da se 2 supene kašike svinjske masti istope. Mast se zagrejala i sada ću šnicle spuštati da se prže. Šnicle ću pržiti sa obe strane do 90% da budu gotove. Ovako ispržene šnicle vadim na tanjer, nemojte ih pržiti do kraja jer ćemo ih još dodatno termički obraditi. I na isti način pržim sve šnicle. Ispržila sam meso, ovdje sam pripremila tegle gdje ću ređati šnicle, ove sa širim otvorom, a vi možete koristiti i ove obične tegle sa užim otvorom. I sad ćemo ređati šnicle u tegle. I ovako punite tegle, ali ne do vrha, jer na kraju ćemo sipati mast da prekrije meso. I tako ćemo napuniti i drugu teglu. Masnoće u kojoj se pržilo meso, njih ću sipati u tegle. I sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Svinjska mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Mast sipajte da prekrije meso. I tako ću napuniti i drugu teglu. Zatim ću obrisati vrh tegle, da bude sve lepo čisto, da može lepo da poklopac nalegne. Zatvorit ću tegle. Sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. U jednu šerpu stavljam na dno krpu
unutra tegle i nalit ću toplu vodu do vrha poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću je i od momenta kada voda priključa kuvajte 45 minuta. I evo nakon 45 minuta pasterizacije vadim tegle iz šerpe. Tegle ću prekriti sa krpom i pustiti da se postepeno ohlade, nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo tegle su se ohladile, mast se stegla i pogledajte kako sad to izgleda. Mast će održati meso, neće se pokvariti i ovako pripremljene tegle možete ih držati i više od godinu dana. Poenta je da pripremite kada imate struje, a da jedete kada je nema. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 700 g mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Ovako ove veličine. Isekla sam meso i sad ću iseckati jedan luk. Iseckat ću i 2 čena belog luka. I iseckat ću 2 šargarepe. U tiganj ću sipati ulje i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk, šargarepu i beli luk. I sve ćemo promešati i propržiti da omekša. Dok se povrće prži, za to vreme iseckat ću jedan svež kupus. I kupus usitnite na vama željenu debljinu. Kada je omekšao luk, dodat ću meso i sve ću zajedno propržiti. Začinit ću jelo, dodat ću kašičicu soli, organski suvi začin, isto kašičicu, bibera po ukusu i jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I dodat ću jednu supenu kašiku paradajz paste. I sve ću to promešati. I sve ćemo ovo pržiti još 10 minuta. Pripremila sam tegle, meso je proprženo i sada ćemo ih puniti. U svaku teglu dodajemo pomalo mesa. Onda dodajemo kupus. Kupus pritisnite jer će se i ovako tokom kuvanja spustiti kupus dole. I završite sa mesom. I tako napunite sve tegle. I dodajemo meso. Zatim u svaku teglu sipajte po kašiku 9% sirćeta. I zatim vrh tegle prebrišete sa sirćetom da poklopci mogu lepo da nalegnu i da se zatvore. Sipat ću vodu u teglu. Sirće nikako nemojte izbjegavati jer se u kiseloj sredini ne razvija botulizam. Kiselost u tegli mora biti 5 pH i niže. Zatvorit ću tegle sa poklopcima. Nemojte se brinuti što ovako namirnice vire van vode. Tokom kuvanja kupus će se spustiti dole i sve će biti pod tečnošću. Pripremit ćemo tegle za kuvanje. Treba mi jedna šerpa. Na dno šerpe stavit ću krpu
i poređati tegle unutra. Sipaću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Ako ćete tegle držati u frižideru i pojesti obrok u narednih 15 dana, kuvajte sat vremena. A ako želite da držite tegle van frižidera, duži vremenski period, godinu dana i duže, kuvajte 3 sata. I evo, nakon 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti. Ja sam kuvala 3 sata jer želim da tegle čuvam van frižidera duži vremenski period. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 pileća filea. Ovako na manje kocke. Isekla sam piletinu i sada ću iseckati 4 štapa celera. Iseckala sam celer i sada ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala šargarepu i sada ću iseckati 1 glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću iseckati 2 čena belog luka. Pripremila sam sve sastojke i trebaju mi sada 2 čiste i oprane tegle. Prvo ću u svaku teglu staviti belo meso. Zatim u teglu sipam seckani crni luk. Dodajem celer. Dodajem šargarepu. Dodajem beli luk u svaku teglu. Dodat ću kukuruza. I dodajem grašak. Sada ću jelo začiniti, dodat ću po kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina i bibera po ukusu. Ako tegle želite da čuvate van frižidera do godinu dana, morate staviti kašiku 9% sirćeta. A ako želite tegle da čuvate u frižideru do mesec dana, ne morate stavljati sirće. I sada u svaku teglu sipam vodu. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi 1 šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra tegle. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo, nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljene tegle, ako ste stavili sirće, mogu da traju godinu dana i duže na tamnom i hladnom mestu. A ako niste stavili sirće, stavite tegle u frižider do mesec dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Jedino je tako procedura uspela.
I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg mlevene govedine od plećke i stavit ću je u činiju. Sada ću pripremiti 3 glavice crnog luka. Iseći ću luk na komade jer ću ga stavljati u secka. Ovako isečen luk stavljam u secka. I sad ću ga usitniti. Evo, usitnila sam luk i sada ću ga sipati preko mesa. Usitnite luk da dobijete ovako ovu veličinu. Zatim ću dodati so, 1,5 kašičicu. I sve ću sad ovo sjediniti. Pripremila sam smesu, a koristit ću poklopac od tegle kao kalup za pljeskavice veličine otvora ove tegle da mogu da uđu unutra. Sa uljem ću prvo podmazati poklopac. Zatim uzimam meso i stavljam na poklopac da oblikujemo pljeskavicu. Evo, oblikovala sam i sada ćemo izvaditi iz poklopca. I staviti na tanjir. Pripremila sam pljeskavice i sada ću u tiganj sipati ulje. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštamo pljeskavice na zagrejano ulje. Pržit ću ih 2 do 3 minuta sa jedne i sa druge strane, otprilike da budu 2/3 gotove. I zatim pljeskavice ću izvaditi na tanjir. Ispržila sam pljeskavice, pripremila sam tegle i koristit ću ove sa širim otvorom. I sada spuštam pljeskavice u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Spakovala sam pljeskavice u tegle i sada ću u 500 ml tople vode rastvoriti jednu goveđu kocku za supu. I ovako razmoćen bujon sipam u tegle. Stavit ću jednu kašičicu 9% sirćeta i na kraju ću prebrisati gumu
i vrh tegle sa sirćetom. I tako ćemo i drugu teglu. Zatvorit ću tegle. Treba će mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ubaciti tegle. Nalit ću s toplom vodom do visine pokopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i kada voda poključa, smanjite temperaturu i kuvajte 70 minuta. I evo nakon 70 minuta kuvanja, izvadit ću tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite postepeno da se ohlade i nosite ih na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete ih ovako držati do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako je naše meso ispalo. I evo sad ću izvaditi jednu pljeskavicu da vidimo kako ona izgleda. I evo pogledajte kakva je pljeskavica, izuzetno mekana, sočna, savršene teksture. Možete poslužiti uz bilo koji prilog i poenta pripreme ovoga mesa je da pripremate kada imate struje, a da jedete kada je nema. Zato spremite obrok na vreme. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!